gde vi sada, na primjer, tražite slike ili tražite neke pisane dokumente, mi to nemamo. A mi smo izuzetno mlad, nadaren i pametan narod, Romi. I to su videli, znači mi menjamo svesti i kulturu za zadnje, u zadnjoj dekadi je totalno promenjena svest od Romima. Romi kao neki prljav narod koji su bili tako sagledavani kao lopovi, kao sve sada su prešli u tome da su oni kulturni, da su fini, da mogu da se školuju, da pametni, da mogu da dođu na određene stvari, znači da mogu da budu i na vlasti, da mogu i da budu i profesori, i doktori, i policajci, i jednostavno šefovi negde. Znači, to je izuzetno važno. Znači, mi smo promenili svest o Romima da su Romi jedan mladi napredan narod i da Romi mogu da budu od koristi, a ne da samo oni koriste, nego da oni mogu da budu od koristi, da mogu da radi, da zarađuju, da privređuju, da plaćaju porez državi, jednostavno da budu znači, svrsishodni. Imamo dosta policajaca, imamo dosta vojnih lica. To je mnogo važno. Imamo dosta medicinskih sestara koje su se sada izuzetno pokazali važni. Sada smo pokazali sistem zašto je važno u sistemu da postoje i ti koordinatori, pedagoški centri, zdravstveni medijatori kada je bila zaštita. Jer jednostavno i nacionalni savjet, svi su krenuli i država i mobilni tim i svi su krenuli i obavestili su Rome šta trebaju da rade. I time je zaštićen narod. Ovako bi došlo. Zamislite da je ušla korona u naselje. To bi bila katastrofa. Od jednog zaraženo to bi bilo hiljade. U romskim naseljima izuzetno velika gustina naseljenosti i svaki dan su u kontaktu. I ne možete vi da napravite izolaciju. Tu je zajednica, otac i ne znam, majka, unuci tu dolaze. I to bi bila totalna katastrofa. I ovo je jednostavno pokazalo koliko su Romi svesni i koliko su pametni kada žele to da budu. I to treba da se iskoristi. Potencijal je izuzetno veliki i mi moramo da pokažemo do 2025. da smo izuzetno dobra nacija. I zato ponavljam ponovo, evo pozivam romsku zajednicu kompletno Srbije da 21. juna nedelja od 7 ujutru, znači do 20 časova do 8 uveče izađu na izbore i podrže Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku i zaokruže broj 1 na svim listama i pokažu koliko smo mi Romi odgovorni i da nastavimo s onim što smo započeli i mi smo zahvalni na svemu. Hvala vam. Samo da vas pitam još jednu rečenicu, pošto smo mi Udruženje Veseli Romi 5 godina za stopce odradili koncert. Nije to bio koncert, to je bio neki pilot program, a ove godine planiramo, svake godine se to održava avgusta meseca. Mi smo planirali 5. avgusta da bude Romani Fest. Ne znam da će Romski nacionalni savjet stati iza naše manifestacije, da će to grad da podrži, makar toliko noliko, ne znam da li je bio konkurs zbog ove koronavirusa, mi nismo uopšte upoznati šta se dešava. Mi ćemo dati kao članovi nacionalnog saveta, pošto imam ovde i potpredsednika izvršnog odbora, ja sam član isto nacionalnog saveta, znači inače sam i zadužen za informisanje, daćemo jednu preporuku da se Romani Fest podrži, kao što je podržan i prošle godine od nacionalnog saveta, i ako možemo da stignemo to da uradimo do avgusta, bilo bi lepo i nadamo se da će ovaj virus sada da se završi i da ćemo to moći da uradimo i nadamo se da će sve početi od 1. jula da funkcioniše, tako da ćemo stići, ako ne avgusta, onda septembra, ali je lepo, lepo je da to bude 5. avgusta i napravit ćemo jedan sastanak gde ćemo da pozovemo vas i da odemo ili da odemo u nacionalni savjet ili da pozovemo iz nacionalnog savjeta da dođe ono ovde, a i predlog je da jedna od skupština nacionalnog savjeta i bude u Nišu, u Romskom kulturnom centru, jer je i nacionalni savjet Roma Srbije osnivač Romskog kulturnog centra, a grad, zahvaljujući gradu, je dao prostor i plaća, da kažem, račune. To je gradski prostor koji je izrenovirao i tu zahvaljujemo se, znači velika zahvalnost gradu, pokazala se spremnost grada i gradonačelnika i svih struktura i Nišavskog okruga, načelnici Nišavskog okruga, našoj Sotirovski i većnicima, znači Tijani svima i gradonačelniku Darku, jednostavno i Srpskoj naprednoj stranci i Zvezdanu, velika zahvalnost našem glavnom povereniku i državi, ministarstvo, znači Zoran Mihajlović je stala iza toga, predsednik Aleksandar Vučić direktnim potpisom je dao to, znači državni sekretari su dali dozvolu da se to osnuje, tako da smo zahvalni svima. Napravit ćemo jedan sastanak i vidjet ćemo da se ispoštuje to koliko postoji mogućnost i da se nastavi, to je posvećeno Šabanu Bajramoviću, znači da kažem našem ministru kulture u svetu, u svetski prepoznatom Romu, evo mi bi
pozvali dijasporu, da znači dijaspora zna, pošto je vaša emisija u celom svetu se vidi, znači pozovemo i dijasporu, svako ko inostranstva želi da glasa, ode u svoju ambasadu, ode u svoj konzulat, isto takođe 21. juna u nedelju i glasa za našeg predsednika Aleksandra Vučića, Srpsku naprednu stranku, a time daje glas i nama Romima i izuzetno smo zahvalni na tom, jer naša dijaspora je izuzetno velika, tako da pozivamo i celu dijasporu i sve naše Rome, neka izađu u nedelju na glasanje za okruže broj 1 predsednika našeg Aleksandra Vučića da podržimo i time podržavamo i nas i našu državu Srbiju.
sve svoje. Tuga mi mira ne da, bolujem za tobom sine, u snovima tebe gleda. Bolujem za tobom sine, u snovima tebe gleda. Tata zoveš, sanjam tebe sine, u naručju mome, sanjam te sanjam, kako tata zoveš, sanjam tebe sine, u naručju mome. Prohujale mnoge, još uvek se tebi nadam. Učini me srećnim sine, jer tugi ja propadam. Učini me srećnim sine, jer tugi ja kako tata zoveš, sanjam tebe sine, u naručju mome, sanjam te sanjam, kako tata zoveš, sanjam tebe sine, u naručju mome. Nalazimo se na štandu Srpske napredne stranke, radimo kampanju za našu listu koja se zove Aleksandar Vučić za našu decu, kako za Republiku, tako za grad, tako i za opštinu Crveni krst. Ovo je konkretno štand opštinskog odbora Crveni krst, odnosno opštinskog sada izbornog štaba Crveni krst. Mogu da kažem da sam jako zadovoljna jer nam je dosta ljudi prišlo danas, ne samo danas, već i proteklih dana. Daju snažnu podršku Aleksandru Vučiću i politici Srpske napredne stranke. Mi im damo promotivni materijal i razgovaramo o tome koji su njihovi predlozi, odnosno koje su njihove ideje da bi u našoj opštini Crveni krst sutradan bilo bolje. Poruka za sve birače 21. juna bila bi da daju legitimitet Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci da vrši vlast i u narednom periodu, kako bismo mogli da nastavimo sve ono što smo započeli, kako bismo imali nova radna mesta, veće plate i penzije i bolju budućnost za našu decu. Zapuzdravo.